Ako je neko doživeo promene u svom životu u skorije vreme, onda je to Katarina Radivojević, žena koja je u vrhuncu slave ovde u Srbiji rešila da se oproba u Americi, a pretpostavljam da je imala još mnogo drugih promena za koje mi ne znamo, a koje su ostavile traga u njenom životu. I zato hvala ti što si s nama u ovoj emisiji. Hvala vama što ste me pozvali i nekako sam baš imala povoda da pričam o promenama. Kad si me ti pozvala, sam ti rekao, opa, sad imam sjajne promene, promenila sam ekipu u predstavi, zapravo podelu. Nisam želela, prosto Nina je u Americi, Marija ima 8 naslova i došla sam u situaciju da nisam mogla da igram predstavu. E, sad da kažemo i koju predstavu za sve koji ne zna. Predstava Pogledi, koju ću igrati 28. oktobra u hotelu Hilton u 8 časova. To je jedna jako zanimljiva priča, neobičajna, poprilično intrigantna. I u kojoj sam ja bila, zapravo nije mi bio prvi put da sam bila producent, ali sam bila prvi put i po moje ideji nešto rađeno, sa više kreativnih strana sam se uključila u projekat, jer je to jedino što je zapravo u poslednje vreme mene počelo da ispunjava. Dakle, bila ti je potrebna promena i rešila si da produciraš predstavu. Tako je. Tako je, i to ne bilo šta, nego baš nešto što ja želim da igram i na taj način sam napravila i sebi ulogu neku i nešto sam možda u javnosti rekla što možda ovako ne bi pričala. O čemu se radi, što bi rekli mladi? O dve glumice koje se bore za istu ulogu, a u monogamnoj su vezi njih dve. Njih dve su gej. Da, njih dve su gej i one su u vezi i od jedan put u Americi im se dešava da su na castingu za istu glavnu ulogu i neću vam otkriti do kraja, vrlo je zanimljiv kraj šta se do kraja tu desi i producent sa obe na izvestan način manipuliše, ulazi u njihov svet i svašta se tu nešto dešava. Dobro, znači bile su Nina Seničar i Marija Vicković sa tobom. A sada su sa mnom u podeli Nada Macanković i Jelena Gavrilović. I ostala je Nina za igranje u Americi i u dijaspori, a Nada će, pošto ona ima malu bebu, malog klinca, i ne može puno da putuje, ona će igrati kad Nina ne može, zapravo više u Srbiji i u regionu. Pa dobro, super, ono, tri prelepe žene, odnosno četiri, kada uzmemo u obzir i Seničar i Macanković. Ali dobro, super je, znači ta promjena na tebe delovala tako što ćeš sad moći da putuješ turneju sa predstavom. Tako je, pa ja sam to i zapravo napravila za američko tržište, ja sam tamo otvorila jednu neprofitnu organizaciju za širenje srpskog jezika i kulture koja se zove Balkan Spirit. I to je prvi projekat te moje male organizacije. I ja sam zapravo i celu ideju počela u Americi sa Ninom, dok sam bila u tom trenutku u Los Angelesu. Pa se onda zbog poslova sam bila ovde, pa se prebacila ovde, ali u svakom slučaju sad sam to prilagodila da mogu da igram kad sam u Beogradu, kad sam u Americi, da igram u Americi. Čekaj, sad jesi ti u Los Angelesu ili u Njujorku? Pa putujem, da, putujem između ta dva grada. Organizacija mi je zbog scenskih delatnosti je i bolje da je u Njujorku, to je taj malo pristup kao off-Broadway što sam htjela da napravim i u Beogradu, da se ne igra u klasičnim scenama, zato sad igram na primjer u hotelu Hilton, a ne u institucionalnom klasičnom pozorištu. Ja sam tako malo nezavisnog duha, tako da sam eto uspjela i taj svoj život tako malo da napravim. Nije mi lako, to je jako teško, ali meni je tako možda lakše. Ovo je vreme kada čovjek mora da nađe neke svoje puteve definitivno, zato što vrlo je teško naći posao koji je siguran da te sad neko plati, a da još budeš i zadovoljan. Tako je, to si u pravu. Tako da mnogi ljudi se u stvari plaše da naprave profesionalnu promenu i onda godine i decenije provedu u nekoj firmi gde su nesrećni. Ili u mom slučaju da isključivo radim za druge ljude, da ne budem uključena u produkciju. Prosto, ja radim od svoje 11. godine i morala sam da napravim neke promjene koje bi mene inspirisale, a to su, eto Bože zdravlje, još neki moji samostalni budući projekti, ovo je samo prvi, razvijam nekoliko njih, ulazim malo zbiljnije u produkciju, tako da, eto, to je to. I mogla sam, eto, ja na primjer nisam donala, moja prošla godina je morala da bude ta godina promjena u kojoj sam ja trebala da napravim odluku ili da ostanem u Americi i da radim u ozbiljnoj producentskoj kući i da idem na neki način tom vrstom karijere ili da napravim nešto svoje. I nije mi bilo lako u tom trenutku. Razmišljala sam šta da radim. Volim svoju zemlju. To bi značilo da mnogo više vremena provodim u Americi. Moji roditelji su ovde. Sestra mi je tamo. Opet imam neki deo porodice. Ali sam znala, gledajući primjer moje sestre koja je stalno tamo, koja nema dana slobodnog i taj njihov sistem u koji ulaziš, koji nije ni malo lak. Na duže staze to možda donosi, ne znam, neko veliko bogatstvo, ali
ja sam negde u suštini svog bića shvatila da mene to neće ispuniti i da ja moram da napravim nešto svoje. Da, možda za manje pare, ali sa više slobode i više kreativnosti. Upravo tako. Da, da, da. Da, da, često nije sve u novcu, što kažu kad se šale nešto i u hartijama od vrednosti, a nešto i u zlato. Šalim se. Ali sve nekako zajedno treba da bude donekle zastupljeno. Ne možemo ni bez novca, to je jasno, ali ne možemo ni samo s njim, a da nekako duša bude prazna. Ja to nikad nisam mogla. Bila si, kao što rekoh na početku, na vrhuncu karijere ovde, mislim, bila si izuzetno poznata i sada si, imala si značajne uloge, ali si rešila da odeš u Ameriku i to je isto bila jedna ozbiljna promena. Mislim, to je jako neizvesno jer je to najveće tržište glumaca na svetu. Tako je, i tamo nekako dolaze svi, bukvalno sa svih strana, da urade to i da tako nekako uspiju. I ono što sam ja shvatila, na primjer, da je zaista, što su mi ljudi govorili, faktor sreće bitan. Ali nije samo to. Bitno je da svako zapravo ima svoj put. I da vama nikada niko ne može da kaže, zato se ja trudim da sad ne dajem neke savete ljudima koji dolaze u Ameriku ili mladim glumcima. Svako ima svoj put. Ja ne mogu na osnovu svog lošeg ili dobrog iskustva da kažem nekome, nemoj, jer će ti se to i to desiti. Nema niko prava od nas to da radi. Svako od nas ima svoj put. Ja, na primjer, meni je jedan moj prijatelj govorio da ja moram da odsedim, da budem tu stalno, ne bi li dobila neku bitnu ulogu. Ja sam shvatila da to nije tako. Danas je svet globalno selo. Mi šaljamo, ja šaljam self-tape-ove, snimam se za određene audicije, za određene uloge. Već je dovoljno što sam neke godine provela tamo, znam neke ljude, pa će mene sigurno zvati pre nego bilo koju glumicu sa ovih prostora, za glumicu sa ovih prostora, možda u nekoj većoj produkciji, a kada se otvori šansa za to. A kaži mi, je li teško suočiti se sa tim da te najveći broj puta te odbiju? Da, apsolutno. Znaš, ajde kao odbiju me prvi put, drugi put, treći put, ali kako ta promjena sad? Pa to nije ni malo lako. Ja sam nekako uvek išla napred i nalazila snagu da idem dalje u tim situacijama i, znate, ima još onih gorih situacija koje su se meni dešavale. Tamo dobijete projekat pa se on prolongira, kao što sad imam slučaje sa nekim. Da, odlažu se projekti dok se ne nađe novac za iste i stalno je zapravo potrebno to neko nenormalno strpljenje i vera u bolju budućnost. I da znaš da je to samo neki trenutni, zapravo taj trenutak koji trebaš da preživiš, ali tamo za par godina će doći nešto jako lepo i veliko. Da, da, da. I shvatanje da nisi ti loš zato što su te puno puta odbili. To je, ja mislim, najteže razumeti. U bilo kom poslu. Pa jeste, ali meni se čak i dešavalo, na primjer, da imam audiciju za ulogu da sam u najužem izboru i na kraju mi kaže već agent, spremam ugovore i kaže mi, već sam ja to nekoliko puta pričala i na televiziji pa ne želim da se ponavljam, izvinjavam za koliko već zna tu priču, onda mi agent kaže, oni će probati sa star name-om, kao sa imenom, i vjerojatno neće, da, kaže, ona neće sigurno odbiti, to za nju nije velika uloga, i meni se desilo da, na primjer, glumica prihvati. I ja izgubim seriju na Foxu, veliku, koja je možda, uloga je bila zaista ko napisana za mene. A onda, znate ovako, borite se da dobijete pilot, onda kad dobijete pilot, da li će se od pilota snimiti serija? Da. Pa od prve sezone, da li će biti uspješna druga? Jednostavno, to je zaista mukotrpan put i meni je, kao glumici, definitivno sam shvatila da je u tom smislu to jako teška pozicija, zato što si stalno neko ko treba da bude odabran za nešto i da li ćeš se uklopiti i da li će doći tvoj moment. To baš nije jednostavno. A koje su godine najbolje da glumica uspe kad ode na zapad? Ti si otišla sa već 30-ak? Pa ja mislim da sam u mom slučaju dosta kasno otišla. Znate kako, ima jedno pravilo. Ja sam sa svojih 11 godina počela u svojoj zemlji da glumim i da radim. U Policajcu sa Petlog Brda. Uz Milenu Dravić i uz... A dostigla sam vrhunac karijere možda, neki kažu ljudi jako rano. Nije rano, ali sam počela sa 11 godina, sa 23 sezonom. Zona Zamfirova. Ali sam, znači, pre toga 12 godina intenzivno učila glumu, radila na tome i uložila neku energiju, ne bili možda u nekom trenutku dobila neke velike uloge. Isto tako i u Americi. Ne mogu ja da dođem i da se pojavim kao glumica sa Balkana i za dve godine odmah da dobijem svoju veliku šansu. Da.
za sve u životu čovjek mora da se jako potrudi i namuči. To je moje, barem iskustvo. Da. I nije ništa što se desi, tek tako se desilo. I mora da prođe vreme. Tako je. Naprimjer, po mom mišljenju treba prođe između 5 i 7 godina, iz mog iskustva. Tako je da se nešto... Da bi se nekako uspelo, do nekle. Tako je. Znaš, da dođe neki prvi veći uspeh. Jest. Da dođe ili zarada, ili slava u slučaju glumice, pa tek posle zarada. Tako je. Ili, ne znam, neka velika uloga koja možda ti ne donese ni zaradu, a možda ni slavu, a ti u tom trenutku pomisliš da ti je to uloga života. Da. I to se dešavalo u glumicama. Da. Kako ti razmišljaš o promenama u izgledu? Ti još uvijek prelepo izgledaš, zaista, ali ipak godine teku i to izuzetno ova nova tehnika sa ovim HD, znači ono tehnologijama, ocrtava sve. Ili tako, da sve se vidi na ekranu. E sad, mislim, dobro postoje na zapadu i dobra svetla, što kod nas na nekim televizijama, recimo, slučaj, što na našoj nije slučaj, inače nas izgledamo mnogo lepše u životu. Ove borice, ako vi vidite prve znake starenja na nama, to da znate da to nije realno. To je da svetla. Kako razmišljaš, brine li te to sad? Kao, eto, znaš, ono, sad ti u godinama kad ne možda igraš ni mlade devojke, ni njihove majke. I to su za glumice nekako najkritičnije godine, jer tu nastaje ta i pauza malo u karijeri, jer ne možete igrati čak ni majku, a ne možete da igrate više ni mladu zgodnu ribu. I onda se, u mom slučaju se sad tu dešava ta tranzicija ka produkciji, ka nekim drugim stvarima koje nisu samo gluma kojima se bavim, ali ne volim da ih baš otkrivam u javnosti zato što ne moram. I nisu deo toga, ali ono, na primjer, ja sam radoholik i volim da radim i to je ono što me ispunjava. I ne volim da, znaš, ono, ustajem baš kasno i da volim da treniram, puno šetam. E, to sam htjela da te pitam šta te izvlači u tom čekanju. Pa da, takve stvari, takve stvari. Sport. I kreativa u smislu nekih tih svojih projekata i stvari koje radim, koje nisu samo gluma, nego su produkcija, organizacija. Da, evo imaš tu sada instituciju za promociju srpskog jezika u Americi. Da, Balkan Spirit sam taj svoj osnovala, na tome radim intenzivno, a to ne podrazumeva samo glumu i sedenje i čekanje uloga, nego osmišljavam svoje projekte kroz koje ću ja sebi da obezbedim ono što ja želim možda da igram, što je mnogo zabavnije. Šuv je izlazio kad je hteo, a bio je moćan. Pa je ono najmalecko, slabo, nikad svu drugu decu. Zašto je to? Ne goni konja more. Preko 20, tu već ima mali kružinu. Činovnik iska činovničku. Oficer oproti esnafa iska priliku. Ti dušu nemaš. Ti devojašku sreću da ubiješ. Ne sam ja, Nane. Jesi, Nane, jesi. Znam te dobro. Kako misliš? Ti da se ženiš? Lele zone, gde se? Gde se premenju? U osnovnu školu si išla u Batajnici i onda si došla u Beograd u srednju školu ili na faks? U srednju školu. I? Putovala sam iz Batajnice, išla sam prvo u 12. gimnaziju pa onda u 5. Da, ja sam završila 5. A stvarno, ja sam 4. godinu završila u 5. I je ti bilo to sad kao devojčica iz predgrađa što si došla u grad ili nisi imala? Pa nije zato što sam ja već išla u dramsku grupu od 11. godine. Tako da si stalno bila u grad. Da, od 12. sam išla autobusom sama. Tata me vozio samo godinu dana. A i ja to nekako, meni je baš drago što sam odrasla u Batajnici, zato što sam imala tu slobodu. Moja majka je tako odlučila, ona nije htjela, na primjer, kako su se ono delili stanovi, ona je radila u Sivu. I ona nije htjela da živimo na Novom Beogradu ili da živimo u centru. Ona je baš čekala da bude stan u Batajnici i ja sam živjela u tom malom predgrađu. Kao sad kad sam u Americi vidjela svašta, to je kao neki mali gated community, mislim, gde je blizu škola, gde je blizu sve. I moje detinjstvo je tu zaista bilo čarobno jer sam imala dodir sa prirodom koja mi je i dan danas bitna i taj dodir sa prirodom, sa selom. Odlazila sam na selo svakog leta kod bake i deke i nešto me grad, iskreno nisam toliko bila željna grada, ali naravno u njemu sam se jako dobro snalazila. Mnogo bolje nego na selu. Devojka iz grada. Dobro, to znači da ti promjena odlaska u Ameriku, u veliki grad, nije teško pala. Jel ti bio postao tesan Beograd pre nego što si promenao? Naročito što si bila poznata ličnost i onda tu izvući se iz raznih tračeva, spletki, ogovaranja, muvanja i tako dalje. Posledno ti je to prijelo? Pa meni je prijelo i prijelo mi je što sam nekako, ja
ja volim da pomeram granice i nikad se nisam toga plašila, a nepodnošljivo mi je da imam onu uljuljkanost i neku rutinu života koja je svaki dan isti. Mm-hmm. Da se spremim, idem na posao, isti grad, isti ljudi. Mene jednostavno, takav mi je valjda i horoskopski znak i energija. Koji znak? Ovan, strelac. Mm-hmm. Ja sam uvijek želela nešto sad novo, ajmo da vidimo novi grad, ajde ovdje da se okušamo, ajde ovdje da probam da osvojim tržište, ajde ovdje da vidim kako ljudi izlaze, kako ljudi ovdje žive. I onda sam čak sam promijenila, ja sam prvo bila u Njujorku, pa u Los Angelesu, pa sam sad na nekoj više relaciji. Više koliko ću biti već godina? 5-6 godina, tako da. Mm-hmm. I to me malo, na primjer, to me sad malo umorilo, taj život u polu koferima, ali sa druge strane, bar sam ga i živjela i znam da onog trenutka kad se skrasim, nikada se neću, ja šta ima tamo, ja mogla bi ovo da vidim, da. To sigurno me neće obići. Tu te potpuno razumem. Znači, ono, i živjela si ono što si željela i smatrala da ti treba tako u svom životu da i živiš. To je mnogo važno za žene, i za muškarce koji imaju neku potrebu za samoostvarenjem. Tako je. Jer, znaš, ako ti kao pomisliš, pa dobro, možda mi je sad sigurnije da se udam za ovog momka, kao ipak imam 30 i neku godinu, pa nikad kao... Nikad tako nisam razmišljala. Nikad. Nisam ni ja. Ja sam isto sa 32 raskinula veridbu. Stvar. Rekla sam sve ili ništa. Mogu još ono neke stvari da sama organizujem, doživim i preživim i dobro sam prošla, nisam se pokajala. Super. Ali pomenula si da se skrasiš, pa da li misliš da si možda spremna za takvu vrstu promjene? Pa jesam, mislim da jesam. Nisam možda još, ali za koji mjesec ću biti spremna potpuno, pošto tačno nekako... Šta to znači? Pa šta treba još da se skocka? Za koji mjesec? Pa, znači? Ne sam da kažem javno, ali imam neke svoje planove koji su zapravo vezani za neke druge stvari poslovne i onda aha, prosto hoću da u tom trenutku, naravno sve ću uklopiti, ako se jako zaljubim, moći ću i da uradim te velike poslovne stvari koje planiram, ali možda da se tu negdje na tom polju baš ostvarim, pa onda će mi možda biti mnogo lakše da nađem osobu koja mi je parira. Da. Ja na to mislim pre svega, da. Zato što malo sam zahtjevna po tom pitanju. Kako ti vidiš ovaj partnerski odnos? Je li ono više kao da taj muškarac bude dominantan ili da budete ravnopravni? Dominantan. Ipak dominantan. Ja ti ne, tako dominantna, kako ćeš naći? Izvinimo, pa neka eto, zato mi je tako teško, baš zato što sam tako dominantna. Razumem. Teško mi je da nađem neko ko će biti dominantniji od mene, ali... Pa koliki je procenat tih koji postoje? Pa, misliš sad... Na svetu dominantnijih? Pa ne znam. Evo, ja ću ti kažem. Ti si starija, ajde, ne, možda bolje ja, znaš. Znam. Izvini, nisam tela da te uvredim, imaš više iskustva na tom. Naravno da sam starija. I, ne, imam iskustva, nego moja dobra drugarica koja je isto tako dominantna i živi u inostranstvu. Šta ti kad je sam je ja pitala, rekao, pa dobro, ali se plašiš, a non stop negdje putuje, ali sve su top destinacije, nisu dobro. To. I ona kaže, pa znaš, na svetu uvijek ima 3% muškaraca koji su jači od mene. Čekaj, 3%. Nisam znala za taj podatak da je tako minimalan. Znaš ti koliko je to je igla u plastu sena, ali dobro ovaj. Ali ako je tražiš i ako čekaš, kao što sam ja mislim da sam se lepo načekala do svoje 39. godine i nisam pokušavala, pa bilo je neuspješno, nego sam uvijek znala da to nije za mene. Mm-hmm. Mislim da nakon toliko traženja i čekanja da će mi Bog podariti da nađem pravo. Da. Da li si nekad imala osjećaj, pošto ja to recimo radeći na sebi, sam često pomišljala, to toliko sam se trudila da budem najbolja verzija sebe, a onda se ispostavi da je to previše. Da je to za druge ponekad previše. Bitno za partnere, za očekivanje. Poslodavce, da, bitno za je, društvo, jeste, ali za da državu. Da nemate prevelike očekivanja od drugih. Ja kad sam prestala da imam prevelike očekivanja od ljudi oko sebe, pa čak i od nekih saradnika, bilo mi je mnogo lakše. Da. Ne mora sve da bude tako perfektno. Da. Ali od partnera ima. Eto, od tu jedino neće izgubiti očekivanje. Da. Dobro, pa šta su očekivanje? Da te podrži? Da me podržava, to je najvažnije. Da te razume, da te prihvati tako kakva si? Tako je, i da me učini boljom još. Da. A šta bi bilo ako bi on rekao, slušaj, ja sam strašno uspješan, dobro zarađujem, ne bih voleo da ti više radiš, ajde da nas dvoje živimo. Pa ne znam, ja mislim da neka osoba koja dođe to i to vam kaže, verovatno ima neki lični problem sa sobom i pokušava da vas na neki način zarobi, stavi u neki zlatni kavez i onesposobi da vi na taj način nikada možete opet da budete samostalni, da zarađujete i da donosite svoje odluke. Mm-hmm. A moja ideja da već, evo i sad imam neke svoje, što se kaže, akcije
svoj biznis, pa zašto bi on sad sve to meni morao da ugasi da bi ja bila idealna verzija za njega? Da, to je nepotrebno. I da bi se on osjećao jači. Tako je, da bi se on osjećao jači. Meni takav onda ne treba. Ali sigurna sam da si nailazila na takve slučajeve. Da on... Nisam. Ne. Nisam zato što ja takve muškarce i ne biram. Ja od njih baš onako zaziram. Ali ne biraju oni tebe. Pa trofej, ti si ipak trofej. Hvala ti baš, ali... A mnogi ovaj muškarci koji su na izgled jake, u stvari su nesigurni, vole trofeje, ali onda oni hoće da ih izgrebu. Oni misle da tako, oni možda misle da je to potvrda njih samih, ali eto, ja nisam nešto imala takve slučajeve. Da, ja sam vrlo tu oprezna. Ne upuštam se u veze baš lako. Da, pa dobro, tako i deluješ ovaj, kao žena koja zna i žena koja bira. Ali čekaj, više ti biraš ili tebe biraju? Pa trudim se da ne budem odabrana nego da ja biram. Zaista, to nije ni malo lako, pogotovo kada je izbor mali. Pa da, a drugo, muškarci se prepadnu kada ih izabereš, jel da? Bar sam ja imala takve iskustva. Pa ja nekako se ne bojim da priđem kad mi se neko dopadne i vrlo to umem da u ovim godinama već. A mislim da i ranije mi to nije bio problem. A jel naši muškarci se isprepadaju od toga? Da, ja se sa našim muškarcima nešto slabo iskreno da vam kažem i viđam. Mnogo mi je to lakše u inostranstvu, jer me ne poznaju i nemaju tu predrasudu o meni, ali priđem. Da. Priđem i našem nekom muškarcu. Nije to, nije da nije bilo takvih slučajeva. Pa da, ne robuju oni predrasudama, ja vidi ovo, ona sigurno svima tako prilazi, kakva je ona. Pa ne znam, nisam, nije mi se to skoro desilo, ali kažem, nisam ni osoba koja to baš nikad, jao, ja nikad nikome nisam prišla, pa nije istina, jesam, nekad sam i ja nekom muškarcu prišla. Divno, to je super, tako i treba, pa treba birati, pa da. A da. Pameti, kako si samo mogla da im obećaš muško, otkud nama muško? Kako bre crno muško? Neće mene te kalašture vidjeti dok su žive, isto koliko i to muško. Crno, Bog, ne li znaš da ni za života baka nije bila, naravno da je priviješa, što ćete biti kad postane prava pravca. Ti stvarno veruješ u te gluposti? Baba nije imala dušu ni kao živa, kamo li će sad mrtvoj duša da izdiglja. Čula sam te, mala boginja. Katarina Radivojević danas sa nama u emisiji Promena i evo, pre nego što nam se promeni vreme, malo smo još uvek u letnjem fazonu, tako barem ti, kada sam te videla kako dolaziš kao neka vila, rekla sam evo dolazi Ognjenka iz Charlestona za Ognjenku. A ne, mala boginja, ja sam igrala malu boginju, ali eto, još malo izigravamo leto. Neka i treba, kaži mi ta suknja sa šlepom. To je, da, lepa suknja iz Concept Store-a Fab Living Bajuna. Moja prijateljica koja pravite divne baš suknje. Baš je lepa, svilena. Da, da. Ovo i prelepo ti stoji, imaš te lepe noge, zahvaljujući jogi. Jel se baviš i dalje jogom ili mnogo si prešla? Mnogo manje. Imala sam neko zanimljivo iskustvo sa jogom. Nekih 5 godina se radila, ušla vrlo duboko u spiritualnost tog tipa, meditacije i ona mi je na neki način pomogla, ali sam se, eto, sad... I tu su promene, sad sam malo više se prebacila na teretanu, hodanje, ples, igram sve vrste orijentalnih plesova i to sam dosta usavršila baš u Americi, pa sam, na primjer, sad kao malo, eto, stručnija u tom tribal fusion dance-u koji ti je kombinacija orijentalnog i modernog plesa u gornjim delovima, tako da, eto, tu su neke nove stvari u životu koje volim. Rekla si mi jednom prilikom da si jogu napustila zbog hrišćanstva, zato što je to mnogo nekako budistički. Pa meni je, ja sam, na primjer, uvijek bila vernik i pravoslavna hrišćanka. I moje iskustvo je, na primjer, bilo da sam ja neometano shvatila da kad sam svom duhovniku poslala poruku u mom posljednjem postu, da 4 godine nisam postila i nisam se 4 godine pričestila. A ni sama to nisam primijetila. To se jednostavno samo desilo. Ne kažem da je to samo joga, ja sam i bila u Americi i nekako, kao da sam nekako malo isekla duhovni koren sa svojim bićem ovde, kao samim tim što sam se izmestila tako daleko iz Srbije. I možda je sve to sve ukupno uticalo i onda sam se na neki način sada u posljednje vrijeme poprilično vratila. I lepo mi je. Da. I onda sam malo smanjila i jogu, ali nisam kompletno. A onda kad postiš, a dobro, kaži mi još kakva se promjena dešava kad postiš. Mnogi ljudi tako postaje, eto, zato što tako treba i misle da će se tako Bogu, da kažem, nekako dodvoriti. Pa ne može samo postom, znate, treba da živite hrišćanski i nekako po meni da se poštuje ona osnovna pravila, a to je, moje osnovno pravilo je ljubi bližnjeg svog kao sebe. To je, na primjer, jedna od važnijih stvari koje mnogo ljudi zaboravlja. Oni vole sebe mnogo više nego druge, a ja se zaista trudim da živim, eto, bar po tom pravilu. Naravno, ono, ne vara i ne ubi, ali... Ne kradi. Tako je.
ne kradi tuđe. Ali ima i ono ne čini preljube. Ne čini Mislim preljube, da se toga ljudi u današnje vreme slabo pridržavaju. Pa ne znam, ja nikad nisam tako gledala, nije sad Bog u crkvi, on je u meni, ali meni je lepo da odem na liturgiju. Da. Ja volim da slušam to, mene to na neki način umiri i zaista mi puno pomaže. Uh-huh. Baš u nekim velikim iskušenjima i možda baš promjenama koje sam imala u životu da ih hrabrije izguram i iznesem. Ali kad kažeš iskušenje, šta to znači? Šta je iskušenje? Da odustaneš od nekog cilja, da pristaneš... Pa možda da odustaneš od nekog cilja. Meni se sad desilo, na primjer, da sam imala 5 zakazanih predstava i da promenim glumice i pokušam to da napravim i da odigramo, ili da od svega odustanem i kažem ja nemam glumice sada i neću to da uradim. A imala sam možda samo 20 dana, nakon tih 20 dana nemam više vremena za to. Ali ja sam ušla u taj svesni rizik i odlučila da to uradim. Meni je to, na primjer, i tu je potrebna vrlo velika mentalna snaga. Kao lepa žena i uspešna glumica, kako se nosiš sa ženskim prijateljstvima? Pa, svaka od nas je imala razočaranje. Moja predstava je upravo o tome, dosta o ženskoj solidarnosti. Uh-huh. I kako mi nekako trebamo da budemo između sebe solidarni i kako bi naš svet, ženski svet, bio mnogo lepši i bogatiji kad bismo shvatile da nismo jedna drugima neprijatelji, nego da smo prijatelji, da možemo da se podržavamo i ako ništa drugo da se međusobno ne saplićemo. Moja iskustva su razna. Srela sam sjajne žene u svom životu, imam sjajne prijateljice. To su veliki ljudi, velike ličnosti, veliki prijatelji sa velikim P. Ali sam naravno imala i razočaranja i shvatila sam možda posle niza godina da su neka prijateljstva možda opstajala, baš zato što ja nisam čak ni bila puno vremena u svojoj zemlji, nego sam puno putovala. I sad imam drugarice, na primjer, sa svih krajeva sveta. I tu se pokazuje koje su prave. Ja stalno putujem, nisam na jednom mestu da bi mogla da održavam sva ta prijateljstva konstantnim, ali pravi prijatelji su uvek tu za tebe. Da, ali kad te razočara prijateljica, Sigurno je svakome to teško, da. Ja sam imala pre par godina jedno veliko razočarenje i nije mi to baš onako, nekad nisi ni svestan. To onako, što se kaže, odradiš na nogama, a onda ti tek kasnije možda negde stigne. Privodimo kraju, verovali ili ne, ovaj razgovor za emisiju Promena. Dobro. Pošto ova emisija traje malo kraće nego inače ove moje druge emisije. Pa evo možda da damo neko uputstvo ljudima kako da se nosi s promenama. Da li da ih prigrle ili da... Pa treba hrabro da ih prigrle i da vrlo brzo nastave dalje. I da se... Ja sam primetila da neke žene, na primjer, se zaglave. Ono konkretno u tim muško-ženskim odnosima. I sad imala je momka... Raskinula je s njim, ja uvek idem dalje, gledam šta se dešava, ko je oko mene, gde je svet, neki svet oko tebe. A ima osoba koja stalno pričaju o onom bivšem, to nikako. Da. To je prvi savjet. Zaboraviš, zakopaš, sahraniš i ideš dalje. Da. I prestaneš čak i da govoriš o tome šta je nekad bilo. Da, nego da. Nekako da gledaš napred i šta će biti u budućnosti, koliko ti možeš da daš od sebe u tome. To nije lako, tu je potrebna velika mentalna snaga i uma. I zapravo ono što su govorili i stari ovi oci, kao kakve su ti misli, takav ti je život, i to je zaista istina. Jer ti kad se fokusiraš na dobre stvari, one se i dešavaju. Kad se fokusiraš na negativu i šta je bilo u prošlosti, šta si propustio, da sam mogao, ne dešavaju ti se, ne otvaraju se nova vrata. To je moje iskustvo. Meni uvek kad sam nešto rešila da promenim, desile su se neke super stvari. Da. Pa ne, to i kažu, otpustiti. Moraš da otpustiš stvari iz prošlosti da bi mogao da ideš dalje. I da dođu nove. Da, i druga stvar, druga verzija, kakve su ti misli, takav ti je život, kaže, srećen je onaj ko misli da je srećen. Tako je. I zaista tako. Neko može da nema ništa, da dođe danas da sedi ovde na klupi u parku, da nema pojma šta će sutra da mu se dešava, nema novac, nema posao. Ili opterećen. Pa on je u tom trenutku srećen. On sluša muziku na mobilnom telefonu, evo sedi tu pored nas, sedi jedan čovjek. On tu sedi, sluša muziku i on je dobro. Znate da je najveći procenat depresije, na primjer, u Los Angelesu, koji je sunčan grad. 320 dana godišnjih, gde su vrlo uspešni ljudi. Da, su uglavnom se bogataši, da. Da, zašto? I uglavnom su bogataši depresivni, ne znam. Da. Valjda zato što su sve vidjeli i dobili, da. Ne znaju više šta će od besa, to se tako kaže u našem naredu. Pobesnela, to mi je mama uvijek govorila, pobesnela si ti, pa ti sad ništa ne valja. Ima u tim nekim našim starim
izrekama zaista istine. Da. E pa dobro, evo još jednom da pozovemo naše gledalce koji ovu emisiju budu gledali u nekim ranijim izađenjima, a ne u repriznim, da 28. oktobra dođu na predstavu Pogledi u Hilton hotelu. U Beogradu. Karte se, da, u Beogradu. Katarina, puno ti hvala što si bila s nama u emisiji Promena i podelila neka svoja iskustva u vezi sa promenama. A vama hvala što gledate Žensko TV.